fini cette foutue merde. Znači, miksira. Neka, neka, ja ću, ostavite. Znači, miksira, znači, ušto. Još, još. Kaj dobro je? Koliko? Koliko je? Hvala, hvala, zimni kamero, zimni kamero. Malo šta više od 2-3 bio. Ne, ne, nema veze, brate. Ali ja... Dobro. Hello, neće ono odbrojati nikad. Ali sve ne da... Hello, nema veze, 2-3, nema, neka sam. Išto sad sam to slovo pao. Znači, 2,32 promila. Pa ja sam uvijek natio na tu kuću. Vi ćete liče na slobode. Nema veze, ja idim. 6 sati, 5 sati. 10, koliko sam. Ja sam spreman uvijek da riješim. A nisam ja ono ni, nisam ko zeka moj. Daj mi kurac da ga pušim i u bulju da me jebe aparatom. Bože, sačuvaj. Nije to ništa, bre. Jedi govna lajka ti ga nazva. Govna da jedeš usta tebe. Mrtva, tebe. Da. Tebe da jebem usta. Tebe. E znaš? Jebe usta. Jebe usta, usta ne smajma. Kad piješ pivo? Sine, ti znaš kad ja radim ne pijem. Ili kad idem u majstoriju negdje privatno kad radim kapku ne turam osu. Izgledao jako i ja sam naišao tako, a ispred njega mi ujeli udario. Vi ste se vraćali sa nekog puta? Da, da, iz etog puta. Baš mene sad. A šta mislite zbog čega je izbio sudar? Ba da su nago u oči. Da li ste vi možda popili nešto večeras? Da, da, nisam. Jesu, jesu. Jel te babo natjelo da se oženi? Jest. Nemoj. Jes, nemoj ti da li. Pa jesam, oženi se čamile, daj mamu krenite. Oženi se čamile, dobar život. Živit ćeš normalno, imat ćeš dobri život, ideš u bolji život.